Ica Tara dokazala da može repera da vrti oko malog prsta Tara, Simov je nastavila da urniše Nenada Aleksića, a onda mu dokazala da može da bude sa njim kada ona to poželi, pa ga indirektno pozvala u svoj zagrljaj. Šta se smejaš, je li ti fali zagrljaj ili je sada sve u redu, odgovori mi, ponavljala je Tara. Ne? Što? Pitao je Šapa, je li ti fali zagrljaj, ajde zagrli me, rekla mu je Tara. Ovo je u ime starih dana, rekao joj je Ša, pa je zagrlio. Uvek si hteo da sediš na dve stolice, rekla mu je Tara. Ne, nikada, rekao je reper. Gledaš mi u cica macu, šta hoćeš, hoćeš odnos sa mnom, pitala ga je Tara. Ne, šta hoćeš ti, rekao je Ša. Šta gledaš ovde u cica macu, šta je? Pitala je Tara ponovo, mahinalno, moć navike je čudo, rekao joj je on. Ona mi je presmešna kao bioskop. Vidim da me želi, kaže, smešna je. Ti si se zakleo da se više neće baviti sa mnom. Ja ti kažem da imaš nju i da ne treba da se opterećuješ sa mnom, rekla mu je Simova. Za najnovije vesti iz realitija i estrade kliknite subscribe, like i zvonce, svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.